Beograd ima bogatu kulturnu tradiciju i prepoznatljiv je po svom specifičnom duhu, po toj svojoj neodoljivoj poetičnosti i zanosu, energiji i šarmu koji pleni, ali naravno i manifestacijama koje doprinose raznolikosti kulturnog života grada. Od svih tih manifestacija i programa koje sekretarijat organizuje zajedno sa svojim ustanovama, teško je zaista izdvojiti samo jednu. Ima ih mnogo, sve one svaka na svoj način i u zavisnosti od kulturne oblasti koju pokriva i kojom se bavi, utiče na razvoj ne samo grada, već u perspektivi na privlačenje i turista i na kreiranje i stvaranje neke nove publike, a zašto da ne kažemo i investicija, jer je to takođe u svetu u kome živimo neizostavan deo naših života i zašto da ne, ulaganje u kulturu je uvek investicija, nikada trošak.